Krećemo od mesta broj 3. Na mestu broj 3 je jedno nevjerovatno dostignuće mog kolege. Propustit ću ime zato što ga ja zovem Mr. Spock sa B92, tako da nikad nisam naučio kako se čovjek zove. Mnogo je teško na televiziji postići da u istom trenutku budeš i glup, i mizogen, i jednom rečju neprihvatljiv. Ima malo ljudi u istoriji TV biznisa koji su to uspeli. Ovaj čovjek uspeo da u jednom trenutku bude sve negativno što televizija može da ponudi i sve to je uspeo da izvede samo jednim pitanjem. Mesto broj 3. Pre nego što počnemo razgovor na bilo koju, odnosno bilo čemu drugom, hoću da vas pitam kako je pala odluka da jedna dama ode u Niš uz ministra Nedimovića kada je najteže. Dakle, mnogi se pitaju zar to nije mogao da bude neko iz struke, ali muškog pola. Naravno, uz svo poštovanje damama, vezano za rodnu ravnopravnost i tako dalje, ali ovo je nešto najbliže ratnjom stanju, pa vas pitam, na liniju fronta je otišla jedna žena. Ja čak ne razumem ovo pitanje, kako ima veze, kog je, ko pola. Bitno je koji struci pripada i koliko može da pomogne u datom momentu. Znači, zaista ne razumem ni pitanje. Niste se na ovom trenutku dvoumili. U razvoru, šta si ti hteo? Znači, šta je tema ovde? Ne vidim, šta kao, u rat idu samo muškarci? Koje je to razmišljanje? Je bi ti, Anči, išla u rat kad bi morala? Pa ja bi išao odmah za tobom. Znači, ne vidim šta je. Pa ne, ali zar nije sve pogrešno u ovom pitanju? To je uobičajeno, tako to voditelji kad su, znaš, on bi sad hteo nekako da joj prvim tim odmah da je on dočara, da on ju ceni, poštoje i sve, ali da je ona nekako i krhka i sve i onda kao otkud žena u prvim redovima, jer žene šta, nisu za prve redove, ne razumem. Glup čovjek, ne treba raditi na televiziji, ali dobro. Na mesto broj 2, naravno, stari kadar UDBA artiljerija, Milomir Marić i njegov gost. Stvarnost je takva kakva jeste. U trenutku kad preuzimate nešto, imate određen broj testova, imate određen nivo zaštitne opreme. Vi sad možete da izađete i da kukate pred narodom, nemam ni testova, nemam ni zaštitne opreme, ili ćete da izađete i da kažete imamo dovoljno da odradimo jedan posao koji će spasiti živote. To smo mi uradili. I napravili smo sistem koji je obezbeđivao u tom periodu sve vreme na iglama, čekajući i zaštitnu opremu, čekajući i testove. Dakle, ono što je ovde važno, što eto, po prvi put imamo nedvosmisleno priznanje na televiziji sa nacionalnom frekvencijom da mi nismo bili spremni za ovaj virus, da nismo imali dovoljno zaštitne opreme, da pre svega naši zdravstveni radnici nisu imali dovoljno zaštitne opreme koja bi im sačuvala život. Ne bih mnogo sada ulazio u to, ovo je zemlja u kojoj demokratija nikada faktički nije postojala. Sloboda i demokratija nisu naše vrednosti. Mi smo uvijek bili skloni tome da imamo nekog lidera koji nam suspenduje sve moguće slobode i nama je to okej, jer frka je, jel tako? I da kažemo, i da jeste. Međutim, ova izjava, ovo priznanje doktora Kona posebno je važna zbog našeg prvog mesta na kome je naravno naš predsednik Vučić. Ono što nije dobro, kažem, je kada virus uđe među lekare, one koji se najviše bore i od kojih najviše zavisimo. Ali to je logično, mislim, nije to sad kao borite se da ne budu zaraženi, najveći broj će uvek lekara da bude zaražen. Ništa to nije tajno, ništa to nije, znate, kao kad imate rat, najveći broj vojnika će da pogine. I policajaca, mislim, logično. Te ljude školujete, u njih ulažete sve vreme, trudite se da nikad do rata ne dođe, ali kad dođe do rata, pa čekajte, ceo život vas plaćamo zato što ste, da budete vojnici i da to jednom u životu u 50, najbolje nikada ne bude, ali ako se desi, vaš je posao da branite zemlju. Pa naravno će oni prvi udar da preuzmu. Naravno će lekare da preuzmu prvi udar. Sada je vreme da ja pokažem jednu nevjerovatnu ljudsku zrelost. Sve što želim od vas je da povežete mesto broj 2 i mesto broj 1. Dobro ih povežite u svojim glavama. Želim da dam punu podršku svim zdravstvenim radnicima. Ovo je daleko od gotovog. Vi se borite svakog dana. Iskreno se nadam da nikada u životu nećete zaboraviti ovo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.